Ako imate vremena, ako imate vremena i volje i goriva, iako je skupo, ali trošimo se, ja sam došao iz Beograda i još neki, ako imate vremena, ja bih otišao do policijske stanice da im uručim jedan poklon koji sam im kupio dok sam dolazio. Ovaj, samo moment. A klasa, A klasa, dobra. Ja ne znam da li je klasa. Aha, za najbolje samo A klasa. Domaća, pa, ja, zaletio sam traku u sivu, ne vidim se. Ove trake, uništio sam dokaze na vreme. Dobro su jaje, dobro. Ima i one kremeni pečete. Evo ovo hoću da im, znači poklonim, ponosam, samo moment, evo imam i ovo. Ja bih volio da mi uveličate taj moment, da mi učinite to. Moment jedan. Da vidim, danas sam žurio pa sam sve živo trpam. Ponosam i marker. Da, i da napišem, znači na svakome koji je koji inicijali, pa nek oni vide koji je koji ja. I neka uzmu, neka se posluže, kada je šta hoće. Ja ne bih volao da budem bezobrazan. Evo si još jedan. Mi ga i hranimo drugi da jebe. Da. Ja ne bih volao da budem bezobrazan, ali bih volao da zamolim, znači, narod da pokrene inicijativu, odnosno akciju, znači, jajarama jaja. I god vidiš jajara, ti mu jaje pokloni. Da vidi što pre da se odavde skloni. Ne može to tako, mi da ih hranimo drugi da jebe, ne. Ako se najede od jajeta, brate, vala neka on nazdravi. I ta jaja ti ne valji. Ne valji. To su mučkovi, to su sve za jaja. Jao, nisam, da, trebao sam mučkove da donesem. Neke kvočke. Šta je, kažite, ajde ovako, znači, da lepo, znači, budemo parlamentarni, da li se slažete s time da odemo malo do te stanice, odakle su ponikle te kazne, pa da im ovo uručimo tamo, znači... Može. Čisto, jel tako smo mogućnosti? Ajde, ko je za nje, da digne ruku, ej! Idemo, kako beše, samo moment, kako se zove ulica? Šajkaška beše, tako? To je ravno, ej! Golen iz ulicu, pa levo. Da, i ja sam i dobio bio informaciju da se njegova autoškola nalazi na 600 metara od policije. Ajmo do policije! Ajde. Evo, nemamo nešto. Evo, moglo bi, da. Evo nova valuta, brate, da im plaćemo, znači, u jajima. Medo, nije tebi teško kad te voze. Ajde. Šta ću kad sam... To je isto protivzakonito. Po meni da je kao javna lična, kao čovjek koji radi u državnoj službi, imate posao privatni koji direktno utiče na vaš privatni posao. A drugo... Što postoje indicije da ljudi, da je to pitanje korupcije. Sve u svemu bili smo ispred te agencije, Bojan je otkrio šta taj gospod, da im nema Miloš koji ima sve, da ima svoje supruge i majke. E sad, Bojan je na kraju predložio da se skup zadržavi tako što ćemo i jajarima davati jaja. Da, on je, ne samo tog gospodina, nego i ostale saobraćene policajce, neke po inicijalu spomenuo, što sve imaju i šta sve posjeduju. Sad, pošto su svi, što kaže Bojan, po njemu jajare, evo sad jajarama treba davati jaje i sad piše njihove inicijale na jajima i poklonit će policijskoj stanici svime time. Da, ja. Nije neki znak pitanja? E, moram da vidim šta je. Ne, jako je dobro. Znači, to su ta jaja, samo trenutak. Ta jaja koji idu u jaja. To su, znači, policijski službenici u malom. I njima će biti. Pazi, posle mene ko pipne 30 dinara. Ne, bre, to plaćamo kazne s tim. Stvarno, dobra ideja. Ali inače, dobra ideja, znači, svim jajarama jaje pokloniti. A ovi su ostali inicijali kao teaser.
Teaser. A za pretplatu da se ukupi. Imam jednu ideju. 10 sekundi. Kome oduzme jaja za pretplatu? Kome oduzme jaja? 10 na pretplate kako. Nije to ideja. Tamo ih ima mnogo iza učio. Koga? Pa mi. To ćemo da snimimo sad. Ovdje ulazi sad. A ne, pa ali tamo iza ih ima pođa. Koliko ih ima? Pa ima, vidio sam dve malice i par njih. Ali oni gledaju, čekaj da vidi ako smo mi napravili, ako neće krenuti. Nismo mi Indijani. Mi smo krenuli da močamo, ali ne vredi. Čuli si. Puno da bi. Ne vidite ni da piša. E, sad idemo svi, brate. Ajde svi da pišemo. Sad ćeš uživo da pišem. Parking. Počeo da ga radi paranoja, znači. Vidite, nema veze. Vidite ovako, pogledajte sad ovo. Evo, koliko je sati sad? Koliko je sati? Kažite na glas. 9:15 ispred policijske stanice, znači se nalazi ovoliko ljudi. E, znate šta se sad dešava tamo gdje treba se dešavati? Ovdje ništa. I vi mislite, aha, tu su saobraćajci, ovi policajci, oni tu stoje, čekaju sve i tako dalje. Verujte mi, ovaj takav efekat imao gore. Oni sada razmišljaju ovog momenta šta će već iz ovog vrha, levo, desno, već se komešaju. Već sada razmišljaju ko će koga da napusti, ko će koga da odbaci, ko će koga da zove, da podbaži i tako dalje. U ovom momentu sada. Tako da ovo što smo mi sad uradili, koliko nas ima ovde, je toliko efektivno bilo, samo što vi to ne osjećate, ja znam. Ja znam kako funkcionišu takva gamera. Oni sada su u ozbiljnom problemu. Ovo je poklanjanje jaja, znači ono, poklanjanje jaja, znači ono, ovim policijskim čelnicima je takav šamar za državu. Takav šamar za policiju koji oni pokušaju da naprave da bude opasna. Da ja vama ne mogu da opišem to. Jaja. Izvolite jaja kao dajemo im tamo. Pa to će da odjekne ne u Srbiji, nego u celom regionu. Znači ja znam da mene prate znači, iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz Makedonije. Oni su istim problemima kao što smo svi mi. Dakle, ovo radimo ne samo za nas, nego za ceo region. Moramo se pobuniti ljudi, znači ono satreće nas znači, jednog po jednog. Ne smo više dozvolimo da ovako živimo. Ajmo da svečano uručimo poklon. Nisi rekao koliko si jaja platio. Nema veze, nije bitna cena kad je od srca. Ako možete, bacite koji kadar znači, na auto pa da se vidi stanice i neregistrovan tu i otići ću sa tim tablicama i neće ništa biti. Idemo svi sa... Nisu tablice, ajma, namreći, jaje, jaje. Svi iz BG-a idemo s toga. Šta? Najbolje plan. Tvoj Boki u školu i ti za doktora. Nemoj, molim te. Mislim, to je hemijska, znaš. Ja sam školu na ulicu. Tu se učili pa... Ja si mislio da je to izvinjavac. Ja znam, prvi put sam ovde. Na primjer. Uzbođen sam, znači, hoću da ovo drugim da bude kako treba. Evo, utiti mi su, nemoj ti to. Dokon za naše... Čelnike, uručili poklone, odnosno one kazne i to sve sad mi njima hoćemo da se zahvalimo za kazne. Evo još jedan put da pogledamo tamani svetlo, za nama je svetlo velikog grada. Evo znači poklon za naše čelnike u saobraćajnoj policiji u Novom Sadu. Uskoro će dobijeti svi po celoj Srbiji, zato pozivam sve ljude da se samo organizuju, da mi se jave, ja ću podržati svaki skup. Aaaa, evo ga. To je ono što sam, više imali smo vam u prečicu. Gdje je Boško video dokaz da vidi da zastava nije kako treba? Daj pogledajte automobile, naletnice, ako nećete neki ne registrovan. Nemojte da čačkate, brate, ovako su raspala sola, nemoj da bude nevo. Gori, iznad, Sad ja ne znam, ovdje je dežurna služba, je li tako? Da li neko je dežurna tamo? Ajmo, idemo tamo. Ovo je moj brat. Neko je dežurna. Molim. Ovo je jun 2021. A tamo? A gore... 2022. Ko ima bloče da pišemo kazne? Dobro, ništa, ajde. Ovo ima dve zalepine, jednu staru, jednu novu, to ne smije. Da, to ne smije. Koji nije registrovan? Idite, snimite. Ko je datum?
Čekaj bre, trebalo bi da je ostalo, stavi. Jer ostao neko tamo kod kola. Ostao neko kod kola dole. Ostao neko kod kola, ostao. Ništa! Dve nalepnice, ja kad sam imao teo kazne da mi pišu. Šta dve nalepnice? Imao sam, nisam skinuo prvu da. Nalepnicu. Dan kad sam baš nalepio, odmah me zaustavi i htjeli da me pišu 3000 kazne. Za nošenje dve nalepnice. Nalepnice. Videli smo ovdje, policija ima po dve nalepnice. Videli smo. A ni, oni mogu. Ništa, Boki, jel idemo? Idemo da predamo, nije bitno, ovdje su parkirane vozila. Ajmo, brate. Ne, morali smo da pobavljamo kolegu. Ljudi, ljudi, to su nebitne stvari. Još dve primala se dokument. Znam, ali vozilo je parkirano na parkingu. To je dokaz koliko je besmislen zakon. Evo. Evo ti iza, u Toki Voki, što šta radi? Ovo su besmisleni zakoni, koliko su, evo, da čak i policija ih krši. Mislim, bez veze je to. Svečano. Malo nas smelo smo mnogo nezbog. Mogli bi bar toliko da nam učine svetlo. Da stani, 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 evo, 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 nema svetla tamo. Nemo, sad ne prevežemo. Nema i struje. Ili dajde, ćeš. Ništa, jel idemo, ajde. Ko ima, ako imaš neko svetlo, može samo da upali zato što oni... Palite blicave. E, ovako. Pa, na koncertu Nedeljka Bajića, baje, može. Ovo je sad, znači, balada, znači, ono... Počnemo je, naš vajte. Dobro. Miloš, pretpostavljam, ja ne znam sad da li je taj Miloš ovde, ali dobro, nek mu kolegi prosad, znači, evo, ovo je njegov poklon. Evo, piše lepo, znači, ono, puno ime. Mora će ljudi za vrat sveći put. To je to. Da. Nema reze, da se nešto čitaju u regionu. I bitno pismo, bitno je što se kaže. ŠB. Evo ga, Šaban, evo ga, Šaban. A gume, dot, Šaban Šaulić. Baš mi je kutra bućka, onako fino, dobro je. Kolege iza, malo slika. Ovo, L, M? Što? Ne, iza, bamo, drugo. Pa to je neka. Znači evo ga, L, M, isto, znači jedan od muljatora. Evo ga, P, E. Evo ga, K, R. Evo ga, gr. Evo ga, pot. To su sve skraćenice koje vama ništa ne znači, ali oni znaju dobro ko je. Sve to istražimo. A ova tri pozadi su za znakom pitanja, to su neki čobani budala. Nek se pronađu. Nek se pronađu. E, ajde ovako, znači, deki, ti da uđeš sa mnom, kamere sa mnom da uđu, samo da predamo, znači, u dežurnoj službi, mi smo daš protest da danas završili. To je. Izvolite, nemojte se izuvati, izvolite. Dobro večer, dobro večer. Kao što znate, mi smo pravili protest u gradu. Evo, došli smo da ne dužimo mnogo. Došli smo da uručimo poklon, znači, svim čelnicima saobraćajne policije, znači, počeoš od Miloša Stamenkovića, pa svih ostalih i tako dalje. Tu su ovdje Miloš poklon, znači lepo piše kako je za tvoje. Vi im slobodno ovo uručite, poklonite, kažete da Bojan Savić sa građanima došao da im uruči i da se zahvali za kazne koje su pisali za prethodne protokole. Evo. Dobro, ja ću ostaviti od mogu da ostaviti. Ne, slušaj, vidjet ću ostaviti. Aha, dobro, u redu. Ostavit ću bukvalno ispred da ne ulazim vrati. Evo, a vi obavestite da smo mi donali da smo uručili poklon. Hvala puno, sve najbolje, prijatno. Svatate kao da je uručeno, tako li se radi sud, dođe kako si uručeno, nećeš kako se da je uručeno, to je to. Hajde, izađite ovamo napolje. Nisu teli da prime poklon? Neka. Neće čovjek, mislim, kad bi primio, onda bi skolo da, brate, stvarno kaže da su njegovi šefovi to što jesu. Pa nije da nisu. Pa nije da nije, sad ne, još on čovjek, on radi, brate, tu, znači... Dobro, ništa, ti je ostavio. Evo, znači, evo je to. Evo. Kao predlaz. Izvolite snimiti.
Kosta je tu. Eto, toliko cenimo i poštujemo, znači, one koji su stavljeni da vode računa o nama, o našem saobraćaju, o našoj dobrobiti, a oni u stvari samo koriste svoj službeni položaj da bi dodatno stvarili profit i da bi još više izvršili represiju, stvarajući tako protiv pravno imunistu korist i za sebe, a i za vladajući režim. Bojan, samo sledeći protest kad? Ajmo ovako. Niše je sledeći. Pa ne, ovdje smo, što, neka čujem. Da, neka čujem. Aha, ajde, idemo tamo da se dogovorimo, kad spravimo sledeći? Idući vikend. Idući vikend. Ne, idući vikend je Niš. Ja mislim da bi trebalo... Idemo u Niš. Eto. Idemo u Niš. Da vidim gdje je se snimilo, jes? Samo evo još jedan put da vidite. Performans, možda se nazove performans, mada